baka poleg. Nek sa samo unesli, kaj je. Tako vrata velite je to. Ja, pa kad bude mila ona i prabaku. Ja, bude mila i prabaku. Ja. Ovo Ljiljana, kam glediš, sam kaj se smiha. Evo baku kad snimimo, prabaku. Da vidimo, evo malo zbliza, povećamo jo. Opak mala. Kao vas se po Oguznom igra. Okucaš i on bi tako prava igra ko igra. A ja, da. Sa Joku igrali. Da, se igra. Nekakva cipele, una jaka bi se s djecom igrala. Može se s djecom igrati. Ono je tu. A deda je tu. Slušaj me. To je Ivako Rage. Ja, ti. A što je to Rage? Deda. Kad tu stalno hoda Marijani, kao Marijana molita. O Bože, sve kako sam služio. Kaj ne vidiš? Je malo tamno. Nisam delo noćno.